predviđanja su da ćemo u skorijoj budućnosti razgovarati sa internetom, a on će obavljati sve sam. Rezerviši mi najjeftinije avionske karte za zemlju koju ja najviše volim u periodu kada je minimalna temperatura 27 stepeni i pošalji mail mom poslodavcu da sam od tog datuma na odmoru. To je jedan od primjera kako će izgledati svet možda već naredne godine. Gost jutra bio je na Google konferenciji u Las Vegasu i objasnit će nam kako je to sve moguće. Darko Soković, ekspert za strateške komunikacije. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Pa. E sad, bili ste u Las Vegasu na konferenciji. Šta ste tamo videli? Čuo sam da ste oduševljeni svim onim što je tamo predstavljeno. Da, prava reč je ludilo. Mm-hmm. Mislim, i Las Vegas je taj i takav, a takva je i sama ta konferencija. Prvo, bilo je 30.000 ljudi. To je nezamislivo da vi imate 30.000 ljudi koji su došli iz celog sveta da čuju šta će biti, kako vi kažete, sa internetom. Izgleda da Google ima pola decenije shvatio da nije više stvar u pretrazi. Niko više neće da traži nešto po internetu ili da gleda oglase. Shvatili su da ono što, o čemu se priča, veštačka inteligencija, da to ne samo da je budućnost, to je sadašnjost koju oni već žive. Oni ulažu doslovno 100 milijardi dolara u tehnologije koje će omogućiti da ovo o čemu vi govorite, rezerviši mi, pošalji, uradi za mene, da naši uređaji to mogu da urade, a za to treba ogromna infrastruktura. Sada ako jedna od najvećih kompanija na svetu to radi, onda to mora nas da se tiče, jer vama i meni možda je to budućnost, ali tamo nekome ko to razvija u Google-u je sadašnjost. Saznali smo da pitanje kako će se razvijati veštačka inteligencija odnosit će se na naše živote brže nego što mislimo. Da bi moglo da radi to sve to što postoji i to što, o čemu se priča već godinama, neće biti dovoljan servis, ne znam, poput jedan servis ChatGPT-a ili o čemu se već priča. Nego će desetine hiljada malih preduzeća, start-upova, nekih timova razvijati svoje nezavisne ideje, a za to će im trebati ozbiljna infrastruktura. To vam je kao kad gradite naselje. Treba vam i kanalizacija i putevi, i struja, i sve drugo pre nego što podignete zgrade. Google to hoće da bude. Infrastruktura za sve što se tiče veštačke inteligencije. Drugim rečima, da poveže ceo svet jednom temom koja očigledno je za njih budućnost i za koju smatraju da će im doneti novac. A šta će doneti nama, običnim građanima? Moći ćemo da radimo ono što već sad naši digitalno pismeniji građani svakako rade. Da otvorite neki servis pa da vam napiše mail, da vam pomogne da napišete neku kolumnu, da ako ste dizajner ili u kreativnoj industriji, da možete ono što ste radili mesecima, razvijali neku kampanju za veliki brend, sad podignete slike tih proizvoda, kažete hoću sliku francuske sobe, jedne francuske porodice i moj televizor koji proizvodim. To se desi trenutku ili za nekoliko trenutaka. Ovo ne govorim o budućnosti, predstavio mi je jedan biznis to tamo u Las Vegasu, meni i mojim kolegama. Ali takođe i u medicini. Mi ćemo možda se i dalje nositi sa mišlju kako da nam izgledaju bolje bolnice, kako da bude bolja hrana. A dok mi mislimo o tome, paralelno sa tim, će lekari moći da, osim što sami gledaju snimke, moći da angažuju veštačku inteligenciju da bolje analizira te snimke, da otkriva tumore, da u transportu, ja ne moram jutros da pogledam na kamere kao što vi gledate ovde, pa pošto živim na Slaviji, kažem, a čekaj, bolje krenem sat vremena ranije, ko zna kad ću stići, nego da neko to za mene uradi, pošto sam stigao pola sata ranije. Da, ali navigacija to već radi. Radi, ali vi morate da budete neko ko ti time upravlja. Morate sediti za volanom te navigacije, da tako kažemo, odnosno za volanom svih tih, metaforički rečeno, tehnologija. Morate vi sami da pogledate na navigaciji, morate sami da pogledate vremensku prognozu, morate sami da uradite ovo i ono. Na kraju će se to svesti na jedan takozvani prompt. Vi kažete uradi mi ovo sve i dobijete samo jedan glasovni odgovor. Nismo mnogo daleko od toga i to smo najbolje videli ja i moje kolege kad smo nakon Las Vegasa otišli u San Francisco. Taj grad je impresivan, ali on manje od Beograda, ima puno beskućnika, puno stvari ima da se popravi infrastruktura u San Francisco, a onda vas zatekne auto bez vozača. I taj auto možete da pozovete u aplikaciji i odjednom poverite svoj život automobilu
koji vas vozi gde ste mu napisali, sintetičkim glasom vam govori i kaže vam pritisni dugme da počneš vožnju. Sad me vaše kolege pitaju, pa zar se nisi plašio? Jesam, kako nisam, da sednem u auto koji niko ne vozi, ali s druge strane ta ljudska osobina i kuriozitet da želim da vidim nešto što je novo, bit će nešto što će sve nas odvesti. Evo, stižu mi pitanja gledalaca. Hoće li nam nalaziti veštačke inteligencije i partnera? Naprimjer, da neko kaže hoću takvog i takvog muškarca ili hoću takvu i takvu devojku? Ja mislim da u toj tehnologiji koja se tiče emotivnih veza, svega što se tiče našeg ljubavnog, telesnog i svakog drugog života, vidimo najpre inovacije. Tako je bilo u prošlosti. Svaki put smo u aplikacijama za nalaženje partnera ili u načinima za nalaženje partnera videli razne inovacije, tako ćemo to videti i ovde. I vidjet ćemo da će tehnologija moći da nas spoji sa svim onim što su naše želje, što su naša stremljenja, naše ideje, naše veze sa svetom. Kako smo sve mi sa svetom povezani i kako želimo da budemo povezani sa svetom, to će neko za nas da radi. Postavlja se pitanje šta ćemo mi da radimo sa ostatkom tog vremena. Imaćemo vremena. Imaćemo više slobodnog vremena. Pa jeste. I onda se postavlja pitanje, dobro, evo imam slobodnog vremena, šta sad radim? Da li sam na suncu sa porodicom i provodim ga kvalitetno? Ili je to neko vreme koje provodim, ne znam, scrollujući po TikToku? Ali koje su realne opasnosti? Pitanje je kako ćemo verovati svim tim pretragama, Google je sad pun dezinformacija. Ipak ćemo morati sve da proveravamo, pa i slučaju da imamo neku dijagnozu, analizu nečijeg zdravstvenog stanja ako se vratimo na veštačku inteligenciju u zdravstvenom sistemu, u zdravstvenom sektoru. Mi smo tu u fondaciji u kojoj ja radim radili seriju istraživanja u programu Nova pismenost da vidimo kakva je digitalna pismenost u našoj zemlji. I kakva je? Odlična i loša u isto vreme. Odličan način da su ljudi... Ali u globalu, kako smo mi, ili možemo da to klasifikujemo? Možemo, digitalno smo spretni, znamo da koristimo uređaje, što smo mlađi, to nam bolje ide, ali nismo digitalno pismeni u smislu da znamo da taj sadržaj koji nam dolazi sa naših uređaja, da znamo da ga klasifikujemo, da li je on ispravan, tačan i tu treba puno raditi. Kada dođe nova tehnologija, ona već sada dolazi, pa evo već sad imamo probleme u školama, mladi ljudi pišu sastave i domaće zadatke koristeći alate poput ChatGPT-a. Nastavnici mogu da se bore protiv toga, a mogu da nađu načine da to integrišu u obrazovni sistem. Očigledno, takve stvari će u svakoj industriji, pa evo i na televiziji, kad budemo spremali ili kad budete spremali televizijski program, u mom poslu, u komunikacijama, morat ćemo nađemo načine da integrišemo to u naš rad, jer u suprotnom doći ćemo do toga da se borimo protiv nečega, protiv čega nema borbe. Čini mi se da naša zemlja radi u tom pravcu. Mi smo doneli kao država strategiju za razvoj veštačke inteligencije. Evo i predsedavamo telom globalnim koji se time bavi. Prethodna vlada se time bavila, nadam se da će i nova. A i mnogi drugi ljudi u mnogim drugim sektorima, u energetici, u maloj privredi, u proizvodnji hrane, bave se time, razumeju da je to budućnost. To su neki ljudi koji su povezani sa svetom. Evo i ta neka inicijativa koju USAID razvija, a zove se povezani sa svetom, baš takve ljude promoviše. Razumeju da su tehnologije na raspolaganju, razumiju da su deo globalnog sveta i nema čekanja. Idemo odmah. Društvene mreže su već sada stara stvar. Hoće li one nestati? Šta predviđate njima? Vidimo da mreže se jako trude da ostanu relevantne, a da im to dosta teško ide. A kad im ide dobro, kao na primjer TikToku, onda dolazi i do političkih problema. Evo, baš danas je američki predsednik potpisao zakon o zabrani TikToka, odnosno o tome da se TikToku naređuje da Kinezi prodaju ulog. Tumačim tako što je reč o velikom uspehu. Ako uporedimo Facebook i TikTok, mi smo nekad Facebook otvarali da bismo pratili svoje prijatelje, najbliže, rodbinu, poznanike. A sada, da ne kažem klinci, evo ja sam na TikToku i mnogi od nas, otvaramo TikTok da bismo videli neke potpuno nepoznate ljude koji rade potpuno nepoznate i nove stvari. Više me ne interesuje toliko šta mi radi rodbina i prijatelji, nego kako će neko da me zabavi, a da taj neko ne mora da ima nikakve veze sa mnom. Tu je TikTok, da kažemo, žargonski provalio kako da uhvati našu pažnju, što je najvrednija valuta danas, a to radi, budite uvereni,
snažnim modelima veštačke inteligencije. A da li je pitanje dana kada ćemo gledati filmove koje je napravila veštačka inteligencija sa glumcima koji su takođe, da kažem, proizvod veštačke inteligencije? Nas je Google na konferenciji u Las Vegasu, svih nas 30.000, pozvao da nam pokaže novi proizvod koji se zove Google Vids, koji je namenjen, ili videos, koji je namenjen biznisima, a služi tome da vi na jedno mesto pohranite sve što imate u svom biznisu, prezentacije, opise, likove vaših rukovodilaca, boje, brenda, logotipe i tako. Kliknete nekoliko dugmića i nakon toga dobijete praktično reklamu za svoj brand, odnosno za svoju firmu. Koji tako, napravi veštačka inteligencija. Tako je, i onda to uopšte više nije pitanje da li je, kad će to da dođe, to je već sad tu, jer zamislite ako su nama to prikazali u nekim ogromnim konferencijskim dvoranama, zamislite tamo iza kulisa šta se događa i koju tehnologiju oni zapravo imaju. To znači da su mnoge profesije ugrožene razvojem veštačke inteligencije. Možemo tako da kažemo, a možemo da kažemo da je pred nama neka prilika. Prilika je da vidimo kako se razvija svet pred nama, pa da vidimo gde je naše mesto u tome. Ja mislim, na primjer, da prilika mene i mojih kolega koji se bave komunikacijama jeste baš da se bavimo digitalnom pismenošću. Da vidimo gde je tu mesto učenika, nastavnika, roditelja, biznisa, koji u medijskom svetu mora da razume šta su nove navike, pa da vidi kako da pravi program koji će interesovati te nove mlade ljude. Ko se bavi transportom, energetikom, zdravstvom, mora da uključi ove stvari, ali to da će neka zanimanja prestati da postoje, a neka druga nastati, pa to je neminovno. Jer evo i ove novine ispred vas, nema više slovo slagača, a puno je ljudi radilo u tom poslu. Jeste. Zanimljivo nešto, za kraj u maju se održava takmičenje za mis veštačke inteligencije, a sve učesnice biće kompjuterski generisane, to piše Daily Mail. Ili razumete svrhu toga? Da li će nam i parametre lepote diktirati veštačka inteligencija? Ja mislim da će naša inteligencija, kao i do sada, diktirati razne parametre, pa i to šta je nama uzbudljivo i zanimljivo. Tako neko se lepo nakačio na trend i organizovao takmičenje koje koristi sve ključne reči i, kako se ono na engleskom kaže, pritiska sve ključne dugmiće da nas zainteresuje. Ali ja mislim da pravi ljudi koji nešto rade i shvataju da se svet menja, ide napred, da su povezani sa svetom, ti ljudi će i dalje biti vest na određeni način. Mi smo te neke ljude i okupili na povezani.rs. To su ljudi koji u našoj zemlji prave od ovoga što imamo na raspolaganju, od tehnologije i ovoga gde već živimo, prave nešto realno. To su vinarije, to su ljudi koji grade kuće, to su ljudi koji prave televizijski program, mladi, uzbudljivi ljudi koji koriste konekciju sa svetom da naprave nešto dobro ovde. Mislim da s jedne strane ćemo imati trendove, vi o njemu sada govorite, a sa druge strane imat ćemo ljude koji razumeju kako da taj trend pretvore u nešto konkretno. Ja mislim da je u tome budućnost. Hvala vam, Darko, na izdvojenom vremenu. Hvala vama i ja sam stvaran, vi ste stvarni, dok smo stvarni, dajte da pričamo stvarno. Tako je.